Poštovani gledaoci, čitaoci, pratioci, veliki pozdrav u još jednoj epizodi emisije Mojih Top 11. Ovoga puta ispunjavamo želju navijača, pre svega Vojvodine i Partizana, koji su insistirali da jedan od gostiju u narednoj emisiji bude njihov nekadašnji ljubimac Ljubav Orkapić. Ljubav, veliki pozdrav i dobrodošao u našu emisiju. Pozdravljam i ja vas i jako mi je drago što sam vaš gost u ovoj današnjoj emisiji. Hvala vam puno. Evo nas ovdje u Terapi kafeu, da se tako zove, da? Terapi, da. Terapi kafeu u Novom Sadu, ovdje se okupiš sa društvom kad su neke dobre utakmice i uživate onako baš. Da, tu pratimo sport, tu gledamo utakmice, imamo sve kanale, možemo da biramo utakmicu koju ćemo da gledamo i moje društvo se obično okuplja ovdje i ovdje uživamo. Tu ste pratili par epizoda Top 11, tako da znate propozicije, znate pravila. Očekuje vas težak posao jer ste igrali sa dosta vrhunskih fudbalera. Ali mislim da ste se pripremili i da neće biti problem. Pa nisam se nešto posebno spremao, ali mislim da ćemo to odraditi kako treba. Sve je počelo u Vojvodini, klubu u koji si došao iza Šparte iz Belog Manastira, je li tako? Tamo su te vidjeli u jednom trenutku kada si još imao 16 ili 17 godina na jednoj utakmici i to čak znam podatak da je Ljubo Španjol pratio neku utakmicu u blizini Vinkovaca protiv nekog kluba da te tu zapazio i doveo u Vojvodinu. Da, odigrao sam, to je bila prijateljska utakmica pored Vinkovaca u nekom selu smo igrali. I tu je bio Ljuba Španjol i bio je Tonko Vukušić, tadašnji trener Vojvodine. I oni su bili baš na toj utakmici i ja sam tu utakmicu odigrao okej. I oni su posle te utakmice obratili se klubu, obratili se Šparti iz Belog Manastira. I dogovorili su se vrlo brzo i tako da sam došao u Vojvodinu. Ja bilo interesovanje još nekog velikog kluba iz Jugoslavije u tom periodu ili samo... Ne, ja sam tad došao iz armije. Oslužio sam vojni rok i vratio se u Špartu. I to se sve jako brzo izdešavalo. To se izdešavalo sve možda posle mjeseci i po dana. Ja sam već bio u Vojvodini. To je neka sredina 80-ih, je li tako? Tako je. Šta te ovako veže neko prvo sećanje za taj period i za Vojvodinu? Neka utakmica, neki trening? Pa, ja sam došao u Vojvodinu, tada je Vojvodina bila u drugoj ligi. I bilo je mnogo igrača. I bilo je dosta igrača na moje poziciji. Da, recimo, neka uspomena o tome, kad sam došao, ja sam došao iz jednog malog kluba, iz jednog malog mesta, u veliki grad tada, u jedan veliki klub. Za mene tada bio najveći klub koji sam tada mogao i da zamislim. I bilo je mnogo dobrih igrača. I onda sam se pitao, Bože moj, da li ja ovdje pored ovih mogu mjesto izboriti? Tako da, eto, to je neka asocijacija na to neko vreme. Ko je bio glavni konkurent za mjesto u Špicu? Pa tada je bilo dosta Špiceva. Bio je Ćurčić, bio je Sanit Beganović, koji je bio nezamenjiv u to vreme. Jednostavno, on je... Doveli su Marinka Stojakovića iz Ofke Beograda. Tako da, bilo je baš dosta dobrih igrača. Posle Tonka Vukušića, je li Brzić došao ili je bilo između Brzić. Brzić, je li tako? Došao je Brzić. Odigrali smo jednu sezonu u prvoj ligi i onda je posle toga je došao Ljupko Petrović. Umeo si čak i da uđeš u konflikt, pre svega sa Brzićem. Našao sam podatak posle jednog treninga. Umeo si da podvikneš na mlađe igrače, što on nije podnosio. I to ti je zamerio na jednom treningu i mislim da te nije poveo na neku narednu utakmicu. Ali podatak da si u toj sezoni, kad je on bio trener, i pored tih 7 protiv kandidata za mesto u Špicu odigrao 31 od mogućih 34 utakmice, govori da je ipak cenio tvoje golgeterske sposobnosti. No, ja sam bio tada mlad igrač, ja sam tada imao 20 godina i ja sam to ne mogu da se setim da sam ja podviknuo na nekog od mlađih igrača. To sam u to tempu našao kao... To je možda se desilo nešto drugo, ali to da sam ja podviknuo na nekog od mlađih igrača, to sigurno nije istina. Aha. Prvo, to nije u mom karakteru, da, pogotovo iz tog razloga zato što sam ja bio mlad. Tako da ja ne znam na koga bi mogao da viknem u tom trenutku, da. Tako da to je verovatno bilo nešto drugo. Ali sam, da, odigrao sam 30-ak utakmica i ja sam imao jako dobar odnos sa Brzićem Ivicom. I
imali smo i dobar rezultat. Mislim da smo mi te godine završili na sedmom ili osmom mjestu. Tako da kod njega je apsolutno sve funkcionisalo i Ivica Brzić bio izuzetno dobar trener. A zahvaljujući toj nekoj viziji, pre svega Ljube Španjola i njegovih saradnika, Vojvodina je u roku od dve godine od kluba koji se takmiči u drugoj ligi došlo u situaciju da se bori za titulu. I to je ta čuvena sezona 88. na 89. gdje vi krećete žestoko od samog starta, preuzimate lidersku poziciju, ali sve do nekih 5-6 kola do pre kraja prvenstva niko ozbiljno nije računao na vas. Svi su mislili da će Zvezda, Partizan, Rad u tom trenutku, izuzetno jaka ekipa Dinamo, Hajduk, se probude i da vas prestignu na tabeli. Sjećam se prvog sastanka i okupljanja priprema na Vujadin Boškovu. Došao je predsjednik Jovan Smederevac pred prvi trening i rekao nam je da je imperativ kluba da ostanemo u ligi. I onda je to tako krenulo. To ja mislim da se to tako namesti. Da, iz ko smo bili mi tada, Jokan Slaviša Jokanović, to niko nije čuo za njega tada. Klinac, Siniša Mihajlović, niko nije čuo za njega. Za mene niko tada nije ni čuo. Bilo je tih klinaca, Dakić, Mali, Miucić. Za te klince tada niko nikad nije čuo. Međutim, eto, malo po malo, krenuli smo dobro, održali to, uzeli jesenju titulu. Nismo ni bili svesni da smo mi jesenji prvaci. I onda, znaš, onda malo po malo, znaš, razmišljaš, da, treba se sad stisnuti, treba se sad koncentrisati da probamo nešto više da uradimo. Mm-hmm. I mi te godine osvojimo titul, to niko nije očekivao, apsolutno niko. Šest mjeseci pre svega toga događa se jedan ključni detalj. Šestić se vraća iz inostranstva, nudi se Zvezdi, oni ga neće i on dolazi u Vojvodinu. Ispostavilo se kao potez karijere iza njega. Bingo, da. I za klub i za njega. Da, on je bio baš istinski vođa. Mi deca smo gledali u njega, Šeleka je došao, mi smo se štipali. Jer moguće da ćemo igrati sa Milošom Šestićem. Tako da, on i Svetozar Šapurić, oni su bili ti stariji igrači koji su nas vodili i mi smo uz njih mnogo napredovali, a Šele i on su nam pomogli baš u svakom smislu. Mogu čak da kažem i roditeljski. Tako da, sa njima, bez njih sigurno da ne bi postigli takav rezultat. To je bila prva sezona sa onim čuvenim penalima posle nerešenog ishoda. Da pojasnimo mlađim gledaocima, Čiča Miljanić je posle afere Šajbre doneo odluku da malo poradi na regularnosti prvenstva i uveo te penale u slučaju nerešenog rezultata. Dakle, pobednik na penale dobija bod, poraženi ništa. I vi ste iskoristili maksimalno te sezone tu soluciju. Mislim, od sedam nerešenih rezultata da ste osvojili šest. Da je Čedo Maras blistao na golovi. Čedo Maras je bio specijalista za penale. Prvo, jedan čovjek, jedna gromada koja ima, ja ne znam koliko, 195, ali ogroman. Još kad obuče neki crveni dres, znaš, onda ti se go smanji. I onda jednostavno ne znaš gdje ćeš da šutneš, pošto je ogroman bio. Inače, stvarno bio specijalista za penale. I od sedam nerešenih utakmica, mi smo osvojili šest bodova. Samo je Rad uspio da vas pobedi na penale. Setim se, ja mislim da li Rad. Moguće. Rad, 100%. Moguće da, ali on je branio penale, on je i šutirao penale. Dva, tri puta je šutirao penale, da. Šutevima sa 11 metara i počeli ste sezonu tako što ste sa Koševa, ja mislim, doneli penal bod. Bilo je nerešeno. E sad opet jedan ključni detalj u toj sezoni, a opet je vezan za Šeleta. Ti recimo u prvih par kola nisi bio među kandidatima za startnih 11, onda se desilo nešto uoči gostovanja u Mostaru. Šele je imao neku ponudu Lica, klub ga nije pustio, on je napravio neki gaf na nekoj prijateljskoj utakmici i trener ga je, nije bio Ljupko, Ljupko je bio nešto odsutan, Kosan ga je skinuo iz ekipe, nije ga vodio u Mostar. Ti si uleteo umjesto Šeleta i dao pobjedonosni gol protiv Veleša. A sad to je priča jedna onako interesantna. Ja sam tu godinu
trebao da odem iz Vojvodine. I stav kluba je bio da jednostavno da nađu rešenje i da me pozajme negde, da igram negde i da me isprate i ako to bude bilo to, da me vrate. Ja sam otišao u klub i razgovarao sam sa Branom Dimitrijevićem, on je bio tada sekretar kluba. I on je meni rekao da jednostavno bi trebao da idem na pozajmicu, da odem, ponudili su mi kabel, što sam ja odbio, nisam hteo da idem, jer imao sam ponudu od Osijeka da se vratim u Osijek. Ja sam rekao da jednostavno u kabel neću, ako oni hoće da raskinem ugovor i da se ja ću da idem u Osijek. Gde je on meni rekao da to jednostavno ne dolazi u obzir i da ukoliko ne želim da odem u kabel, da ostanem u Vojvodini i jednostavno da probam da se izborim za mesto standardnog igrača, što sam ja prihvatio. Ja sam ostao u Vojvodini, pripreme su počele, nisam bio ni među 30 igrača. I ja sam igrao za drugi tim. Igrao sam te prijateljske utakmice koje je vodio Sepi Pilmer. Ja sam jednostavno igrao fantastično tada te pripremne utakmice. Trudio sam se da ako i kako moguće da se priključim ponovo prvom timu i da budem tu neka karika. I namesti se ta situacija, to je bilo treće ili četvrto kolo. Možda i kasnije, šesto, sedmo. Da, ne mogu sad da se setim. I Pirmajer mi kaže kao putovat ćeš sa ekipom. Ja rekao dobro. I odeo mi u Mostar. I nisam ja očekivao uopšte da ću da počnem utakmicu. Mi je padalo na pamet. Posle svega što se izdešavalo, jednostavno mi nije palo na pamet da ću ja da krenem od prvog minuta. I pred sam polazak na stadion ulazi Pirmajer kod mene u sobu i kaže mi: Ljubo, vidi, samo da ti kažem, spremi se odmah, počet ćeš utakmicu. Ja rekao: Sepi, da, počinješ. I počne utakmica, to je bila jedna generacija fantastična, Veleža, ne znam, sećam se Tuce Levo, Predrag Jurić, u špicu, desno Sejo Kajtaz, Poučeno, Vanja Gudelj. Jedna ekipa, možda i najjača, koje se ja sećam, Veleža iz Mostara. I neki se igrao neki 35. minut, 30-35. minut. Punišić mi pošalje jednu loptu, ja pobegnem po desnoj strani, dam go i mi dobijemo tu utakmicu 1-0. To se niko nije nadao da ćemo mi da pobedimo uopšte u Mostaru. I od tada više nisam ispuštao... Ispadao iz tima. To je bila prekretnica, da, to je bila prekretnica u mojoj karijeri, da. A i u šampionskoj sezoni. Jasno. Jer ste nastavili sa pobedama, osvojili jesenju titulu. I onda je došlo proleće i ta utakmica odluke protiv Zvezde u Novom Sadu, gde vi slavite sa 2-1 i to golovima dva beka. A to je utakmica jedna, ja mislim da je tada oboren rekord na stadionu Karađorđe. Bilo je, ako se ne varam, bilo je skoro 30.000 ljudi. Tada nisu bile stolice. I sastanak pred utakmicu, Ljupko Petrović kaže: vi znate brojeve, sami znate šta treba da radite, mi ako danas dobijemo, mi smo prvaci države, tako da nije bilo nekog sastanka i neke motivacije, jer sama utakmica po sebi i ta titula je, nama je bilo jasno šta trebamo da uradimo i da dobijemo tu utakmicu. Znači, mi smo sve uradili da dobijemo tu utakmicu. I mi smo tu utakmicu dobili 3-1, a dao je Buda Vujačić gol, prvi, ja mislim, i Dušan Mijić 2. Da, Benkovi su dali golove. I to nam je titula bila u džepu.
Iako je bilo još dosta utakmica do kraja, vi ste recimo koliko je bila jaka liga u to vreme, vi ste posle pobjede protiv Zvezde kojom ste praktično overili titulu, izgubili tri utakmice do kraja sezone i ostali na prvom mestu. Moguće, sad ne mogu da se setim svega, da. Da, mislim, od želje, od Rijeke i možda budućnosti. Ja mislim da smo izgubili od Sarajeva. Ili od Sarajeva, da. Ali se tri ste izgubili sigurno do kraja sezone i ostali ipak. Da, ostali prvaci. Zato što smo mi imali neku zaliku bodova. Mislim da smo imali u tom momentu da smo imali 4 boda više od Zvezde, mislim. I da smo dobili da je bilo 6 bodova razlike. Tako je. To je sigurno. Da, da. To je sigurno, da. Da, tako da ti kiksevi koji su se desili nije bilo strašno, jer nama je bio najveći problem. Mi smo, kad smo igrali sa Zvezdom, imali 4 boda više. Ako mi izgubimo utakmicu, mi smo im na 2 boda. Jeste. I tu je, to je bila opasnost. A Zvezda je bila u seriji. Tako je, Zvezda je bila baš u velikoj seriji. Da. Sve su dobili utakmice. Da, čak su i Partizan tukli 3-1 lagano posle te vaše utakmice. Da. Ali su oni kiksali, ja mislim, u Zagrebu posle protiv Dinama i sve se završilo tako što je Vojvodina uzela titulu. Dao se 6 golova u toj šampionskoj sezoni, a dao se gol u toj istorijskoj utakmici kada se overavala titula protiv Tuzlanske Slobode. Ovde. Da, prvi gol sam dao, u drugom minutu. Otvorio se seriju. Da, u drugom minutu, da. Tu je Šele, igro si u tanku opet. Da, majstorski, da, igro je. On je stvarno bio jedan fudbalski genijalac koji, ja sad ne znam koliko bi on i koštao uopšte da on igra sada u ovom današnjem fudbalu. Titula izborem plasman u Kup šampiona gde se niste proslavili. Ispali ste odmah od Honveda. Ja, nesretno smo ispali. Igrali smo prvu utakmicu, smo igrali tamo. U 30. minutu ja sam uklizao nešto na sredini terena, neki start koji možda čak u tom momentu je bio i nepotreban. I kako sam ja ustajao, igrač me udari po glavi. I taj igrač dobije crveni karton iz Honveda. I mi igramo sa igračem više, imali smo jedno 10-100% šanse, nismo uspjeli da damo gol. I oni nam daju gol iz nekog slobodnog udaraca. Sećam se, izgubimo 1-0 tamo. I u Novom Sadu, ja ne znam koliko šanse je bilo, 10, 12, 15 šanse. Mnogo veći kvalitet smo posjedovali u tom momentu od njih. Jednostavno, nije nas htjelo, nismo imali sreće i nismo prošli dalje. Oni su sljedeće utakmice igrali, mislim, sa Benficom, izgubili su 7-0, valjda, u Mađarskoj Benficu. To se nešto sjećam, tako da je bio neki rezultat, veliki rezultat. Ubili su ih, da. Da, zato što nije bilo, nisu ni blizu bili kvalitetni kao mi. Tvoja sezona karijere, sezona života u Vojvodini je bila ona 90-91. Ako sam dobro video podatak, 14 golova si dao u sezoni i zabeležio 14 asistencija i 6 penala je suđeno na tobu. Da, da. Bio sam drugi strelac. Pančev je bio prvi strelac, ja sam bio drugi strelac. Tada. Da, bila je odlična sezona i mislim da u to vreme nije se mnogo golova davalo u toj nekoj, znaš, kada ovi daju, sad kada vidiš kada 20 golova, 25 golova daju vezni igrači u Zvezdi daju, Mirko Ivanić daje po sezoni daje od 20 do 24 gola, vezni igrač. Ta Špicka da 20 golova, to je ubedljivo najbolji igrač u sezoni. To je Pančev samo dao, to niko nije dao 20 golova sezoni. Da, on je preko 30. Da. Ljubo, vreme je da upišeš prvog igrača na tablu, evo ti. Iz kog kluba? Iz Vojvodine. Za sad samo jednog. Idemo klub po klupa kad se budemo vratiti. Bez dileme jednog. Dobro. Nije lako izvući jednog iz tog šampionskog tima. Kome je bilo puno asova i puno tvojih dragih prijatelja. Pokaži publici koga si upisao. Tanjiga. Miroslav Tanjiga. Ajde da čujemo zašto.
Miroslav Tanjga je doprinio toj tituli mnogo iz tog razloga zato što je tada u jugoslovenskom fudbalu bilo toliko dobrih centarforova da ih nije možda bilo u Evropi. I on je imao ozbiljne probleme svake nedelje. Jedne nedelje je Bokšić. Ozbiljan posao. Da. Druge nedelje je Radmilo Mihajlović. Treće nedelje je, ne znam, Davor Šuker. Četvrte nedelje je Darko Pančev i da ne nabrajam više. Fenomenalne fizičke predispozicije. Na tu visinu on je visok preko 190, možda čak i 193-4. Izuzetno agresivan, brz i što ga je najviše odlikovalo, to je skočnost, igra glavom. On je čak na jednoj utakmici dao 3 gola glavom, ne mogu sad da se setim protiv koga smo igrali, ali je 3 gola dao glavom na jednoj utakmici. Mm-hmm. Ne mogu tačno da se setim utakmice, ali se sećam da je baš to je njemu, kad njemu dođe lopta na glavu, to je bio kao penal. Zicer. Čist. Da. Daj nam neku vam fudbalsku anegdotu, a znam da ih je bilo milion iz tog perioda. I sa Tanjgom i sa ostalom. To je neko druženje bilo naše u Vojvodini, gde smo tu osvajali titulu i onda dugo se boravilo po karantinima. Po 3-4 dana si u karantinu i tako dalje, a karantin je bio na Vujadin Boškovu u Novom Sadu. I to je bio neki četvrtak, petak, radila neka diskoteka i nas četvorica se dogovorimo da mi malo odemo u diskoteku iz karantina. I bio je prisutan Siniša Mihajlović, Miroslav Tanjga, Slaviša Jokanović i moja malenkost. Pobegli smo kroz prozor. Siniša je uzeo ključeve od njegove skale. Imao je skalu, to je Fiat. Kao onaj 101 Fiat, samo je malo produžen bio. Jasno, aha. I mi dođemo do kola i izguramo auto. Ne smemo da ga palimo ispred, da se ne čuje. Izguramo automobil i posle nekih 150-200 metara sednemo i odemo u diskoteku. I vraćamo se iz diskoteke. Kad? U pet. Tako, od prilike. I vraćamo se iz diskoteke i Siniša vozi. I kako smo skrenuli, on vikne, jao, svetlo, provali se nas i pusti volan. I ja skočim od volana, kaže, šta ti je? Pa gorilo je svetlo. Kaže, meni je gorilo. Kaže, gorilo je, pusti se. I onda se vratimo, parkiramo auto i ponovo se vratimo kroz prozor i uđemo u svaku svoju sobu. Sreća pa je prizemlje bilo. Da, prizemlje bilo. Da. Ljupko bio trener. Ali imao Ljupko policajce neki. Pa tražio nas, bre, po diskotekama non stop. Pa da, postoje neka diskoteka, zvala se Area u tom momentu. Aha. I tu smo stalno bili, non stop smo išli tu diskoteku. I on ide i traži. I on je čuo da mi idemo tamo stalno i onda je dolazio par puta da nas traži. Međutim, ovi sa vrata dotrče do nas i jave nam. Znaš, kad došao je i ulazi on unutra i mi stanemo, svi stanemo iza zvučnika, onog velikog zvučnika i mirimo onako. I on gleda, prolazi i gleda ovako. Gde smo? Zna da smo tu, ali ne može da nas nađe. Mnogo ljudi, gužba, mnogo ljudi, gužva i stali i sakrijemo se iza zvučnika i tako. Ali kad je uzeta titula, sve vam je oprostio. Sve nam je oprostio, da. I vidio da je to bilo bitno za atmosferu ekipe. Jeste. Prelazak u Partizan, Ljubo. Ti si počeo da dobijaš ponude već posle šampionske sezone, a naročito posle te sezone kada si bio drugi strelac ligi. Bilo je tu interesovanje i nekih inostranih klubova, znam da si interesovao Briž, da je bio Nant, da je bio Xamax, ali su se interesovali pre Partizana i Dinamo i Zvezda. Dinamo je jurio zamenu za Šukera jer je Šuker išao u vojsku, Šalja je odlazio u inostranstvo i trebao im je špic, a Zvezda je također htela da potpiše ugovor i čak mislim potpisala neki predugovor, ali je bila
ideja da budeš u Vojvodini dok Pančev ne ode u inostranstvo, ali tako nešto dobro? Jeste, tako je bilo, da. Jeste. U tom momentu ja sam pričao sa sva četiri kluba. I sa Hajdukom, i sa Dinamom, i sa Zvezdom, i sa Partizanom. Hajduk je bila nemoguća misija iz tog razloga, zato što jednostavno ni moja želja nije bila nekada da pređem u Hajduk. Najveća ponuda koju sam dobio, dobio sam od Dinama. I onda sam razgovarao sa ocem i onda mi je otac rekao, kao vidi, dobro razmisli, vidi šta se dešava, možda ne, nije pametno, ono, ja sam ga poslušao. Onda sam se dogovorio sa Zvezdom. Ali da ostanem u Vojvodini ili da pređem u Zvezdu, i to nije bio problem, ali da jednostavno ću morati čekati moment kada će Pančev da ode. I onda je usledio poziv iz Partizana, gde sam se vrlo lako dogovorio, zato što sam bio želja Ivice Osima i svi znamo ko je on bio, tako da nisam imao dilemu, potpisao sam se za Partizan. Čak i Vojvodina pokušavali, ona je bila u igri, da ostaneš u Novom Sadu, da produžeš ugovor. Jeste. Ima podatak da su ti dali papir i olovku da upišeš cifru i ti si upisao $200,000. Jeste, ali mislim da je to bilo više onako kao, znaš, igrao sam tu 5 godina, oni će da ulože sve napore da ja ostanem, eto, i da nastavim dalje da igram za Vojvodinu. Međutim, jednostavno, znaš, kad 5 godina si već tu i onda osjetiš da ti treba neka promjena. Tako da sam se iz tog razloga odlučio za Partizan. Koliko je Jokanovo ubeđivanje pomoglo da prelomiš? Vidi, Jokan je moj prijatelj veliki. Dosta. Stvarno dosta iz tog razloga, zato što ja i on smo baš se onako intenzivno i družili i baš smo veliki prijatelji. I normalno da mi je mnogo prijalo što je on tu, što je on u Partizanu. Došao si kod Ivice Osima, jednog vrhunskog stručnjaka, bilo je, pretpostavljam, zadovoljstvo raditi sa njim. Ima jedna njegova dobra izjava u toj sezoni kada Vojvodina osvaja titulu, gde on kaže da je Vojvodina jedini klub na ovim prostorima koji igra moderan fudbal. Jako mu se sviđalo kako igra Vojvodina. Onda si ti došao, kakva je bila saradnja sa Osimom? Odlična. Sa Osimom, pa mislim, Osim je bio jedan od najvećih autoriteta u tom momentu u jugoslovenskom fudbalu. Po meni najbolji trener koji me ikad trenirao. Igrali smo mi u Vojvodini moderan fudbal iz tog razloga, zato što tu su bili skoro sve brzi igrači. I čak i ti pozadi igrači koji su igrali, recimo Tanjiga je bio skočan, brz, Steva Milovac je bio brz, taj Kartalija je bio brz, a da ne pričamo o bekovima, Buda Vuječić po levoj strani, on je igrao beka tada u Vojvodini. On je leteo po terenu, jednostavno, ja ne znam, on kad uhvati korak, ono je bilo strašno za gledati, ono je nezaustavljivo, ti njemu ne možeš ništa, a ponavlja non stop. Razumeš? Ne umara se. Spreman uvek kao puška, profesionalac, Dušan Nić, isto, pa oni su bili reprezentativci tada u tom momentu, pa oni su jedini reprezentativci bili, i Buda Vujačić i Dušan Mić u tom momentu iz Vojvodine. Da. Jeste, Buda je debitovao tako nešto 89. za reprezentaciju. Osim je doveden da bi Partizan prekinuo tu Zvezdinu dominaciju, jer je Zvezda i godinu dana posle Bari još uvek imala moćan tim. Nije se još uvek raspala ta ekipa i vodili se žestoku borbu za titulu, a pamte se legendarne utakmice u kupu i onaj način na koji je Partizan osvojio trofej posle 2 meča sa Zvezdom. 2-2, jel? Da. 1-0 i 2-2. Da. Tvoj centar šut, Jokanov gol. To je bilo onako, posle onog drugog gola, onaj drugi gol kad je dao Pančev, ono, sve su mi lađe potonule. Rekao, da li je moguće, jer možemo da damo gol. I eto, posreći nam se, dobio sam neku loptu po desnoj strani. Nešto sam,
loptu, izdriblao, pokušao, ono i dobro je centriran. I Jokas skoči fantastično, izjednačimo na 2-2 i osvojimo kup. Je li bio faul? Niko sretniji, nikako faul. Nije pipa. Malo se naslonio. Malo se naslonio na njega. 2-2, da. Spektakularna atmosfera na JNA. Je šansa posle toga, mislim da je ko je prošao po levoj strani zavrne, ide mi lopta, ja šutnem iz voleje, ovako prođe prst. Aha. Da. Uzeli ste. Dobro je pogodim, ali malo je više otišao na desnu stranu, mm-hmm. tako da bilo bi mnogo bolje da sam dao tu gol, ali eto, završilo se na našu sreću 2-2 i uzeli smo kup i stvarno smo bili presretni, jer Zvezda je u tom momentu imala fantastičan tim. Najdraži gol u dresu Partizana? Najdraži gol? Uf, nisam razmišljao o tome, stvarno. Igrali smo protiv, mislim da je Spartak bio. Osim je došao, igrali smo i prve dve utakmice smo igrali nerešeno. I igramo treću utakmicu, isto igramo u Beogradu, mislim da je to bio Spartak. I ja sam ušao sa klupe. Gubili smo 1-0. 1-0 smo gubili. I ja sam postigao tu dva gola. Ali taj drugi sam dao glavom, koji je bio tada baš onako jedan baš lep gol. I to bi mogao da kažem, eto, zato što smo dobili, uspeli smo da preokrenemo rezultat i da dobijemo tu utakmicu. Igrao protiv Sociedada i... Jesam, kako nisam igrao, da. Penali oni čuveni. Ne, protiv Hihona. Hihona. Da, igrao sam. Ali Sociedad je bio u tom nekom periodu. Ja sam igrao protiv Hihona. Da. Igrao sam i u Hihonu i u Istanbulu. 2-0. Bili smo bolja ekipa. Mm-hmm. Kvalitetnija ekipa, bolja ekipa, mnogo. Recimo, tamo izgubimo 2-0, imali smo svoje šanse i nismo iskoristili šanse. Ti znaš sam, kad ne iskoristiš veliki broj šansi, da to se sve okrene i jednostavno se desi. Ispali smo na penale, ali ti penali uopšte nisu trebali da se desi. Nismo trebali tu utakmicu da dobijemo bez problema. Mm-hmm. Ali ne možeš da daš na jednu utakmicu 4 gola, 5 golova. Da, dali smo 2, mislim da je dao Peđa prvi i da je dao Krčmarević drugi. Mm-hmm. Ispadnemo onako, baš je bilo tužno posle utakmice. Težak početak. Nismo mogli da igramo u Beogradu iz tog razloga, zato što je bio embargo. Jeste. I onda smo morali da igramo negde na strani, oni su izabrali Istanbul. To je bio stari stadion Galatasaraja. Partizan je često te neke bitne evropske utakmice igrao van Beograda. Eto, i to u Istanbulu ono posle Celtika i sa Celticom isto nisu igrali u Beogradu, igrali su u Mostaru. Tako je, da. Sa Groningenom jesu u Beogradu, ali posle sa Dinamom iz Bukurešta su morali u Podgoricu isto zbog nekih nereda i zbog onog, mislim, upaljača ili flaše koja je doletala sa tribina. Bilo je problema u početku u Partizanu, pritisak, tenzija, veliki klub, velika očekivanja, ali si imao i dva objektivna problema, ta neka povreda pete koju nijedan rengenski snimak nije mogao da dešifruje, a bol je postojao. I drugi problem privatne prirode, razmišljao si o roditeljima koji su dalje bili u Belom Manastiru gde su padale bombe, gde je bilo jako, jako opasno po život, je li tako? Pa vidi, mnogo veći je bio problem ova povreda. Uh-huh. Ja sam imao problem sa petom. Mene je peta počela da boli naprasno. Da meni niko nije verovao da mene boli peta. Nema ništa na snimku, ništa ne postoji. I ja jednostavno više nisam znao šta da radim. Ja nisam mogao da treniram, nisam mogao da se oslonim. Jednostavno na desnu nogu nisam mogao da se oslonim. I čak je bio jedan moment da su lekari rekli kao da treba da se
da se peta iseče, da se otvori, da se vidi šta se dešava, šta je unutra. Međutim, onda su drugi lekari rekli da ako to urade, da je veliko pitanje da ću moći više da se vratim, da igram. I to je trajalo nekih dobrih, možda 9 mjeseci, 10 mjeseci. Ja nisam igrao fudbal. Došao je neki lekar da pogleda Deju Savićevića. On se zvao Tale. On je bio tada u Milanu. Neki fizioterapeut, lekar, ne znam. Specijalista neki. Specijalista, da. I meni Siniša kaže, došao je, daj da odeš, da te pogleda čovjek, da, znaš. I ja odem na Siniša nagovor. I pošto sam ja, recimo, utakmica protiv Sportinga u Istanbulu, ja sam primio 2 injekcije u petu. I to je mene držalo neki 20 minuta, 30 minuta, jednostavno posle toga počinje opet da boli. I da sam ja rekao, osim mene, ja ne mogu, Ivice, nema šanse da ne mogu više. I otišao sam kod njega i on meni kaže kao, pa kao pomerilo se, kao taj deo neki se nešto dole pomerilo, mi ćemo to sada da rešimo, ovo ono, i onda je počeo da me tiska palčevima. Meni je bilo onako smešno sve, jednostavno čovjek ne veruje, ja ne znam gdje nisam išao sve zbog pete, i kao on, nikakav nije problem, kao za 5-6 dana si kaže na terenu, nemoj se opterećuješ uopšte. Nije to ništa, kao jednostavno si napravio i sebi veći problem nego što jeste tim injekcijama koje si primao, tim blokadama zbog utakmica i tako dalje. I on je mene jedno 10-ak puta nešto prstima stiskao po peti, ovo ono, nameštao. Ovdje sam ja bio gola voda, to su takvi bolovi, ja sam to jedva izdržao. I kaže meni, ajde ustani, kaže, stani normalno. Ja opet stanem onako ko što sam stajao, malo više dignem petu, nisam mogao da stojim normalno. I kaže, daj stani, kaže, opusti se, stani slobodno, nemoj da stani. Ja stvarno stanem, pa tek da osjetim bol. I posle 6 dana stvarno sam izašao na teren i počeo da treniram sasvim normalno. Bitno da je Osim verovao da bol zaista postoji, iako na snimku nema ništa. Jel pamtiš neki posebno deblji protiv Zvezda, da nije ovaj u kupu? Pamtim jedan derbi. Igrao se 48. minut. Sudija je produžio utakmicu. Sad ne mogu se setim iz kog razloga, ali već se igra utakmica neka 3 minuta više. Ja sam prošao po levoj strani, centrirao i 48. minutu Peđa skoči, Peđa Mijatović daje gol glavom. I sudija posle toga svira kraj poluvremena. Ja se sjećam da je to bila toliko velika drama. U stvari, utakmica je završila 1-0 za nas. I da je to bila velika drama. Zašto je sudija produžio još 3 minuta, nije bilo razloga i tako dalje. A u ta 3 minuta se baš desilo to da mi povedemo se 1-0. To je bio onaj čuveni program kada su u jednom danu igrana 4 ili 5 derbija u svim uzrasnim kategorijama. I na kraju je došlo do meča seniora između Zvezde i Partizana, ko se sjećaš. To je bilo to. Igrali su i pioniri, i kadeti, i omladinci, i na kraju seniori. I Partizan je pobedio 1-0. To je u sezoni kad ste uzeli titulu. Da. Uzeli smo titulu te godine, da. I kupi titulu. Jeste. Ajde, upiši jednog igrača iz Partizana. Je li tu nema dileme ili... O, vidi, Slave. Zašto je dobio prednost, recimo, u odnosu na jednog Mijatovića ili... Pa, prvo, on je za mene jedan zadnji vezni igrač o kome mogu da se pišu knjige.
Ja ni dan danas možda nisam boljeg tog inteligentnijeg igrača sreo ni video Slaviša Kanađe. Pritom, on je imao i dobar šut, skok glavom, visok 191, uvek spreman, fudbalska inteligencija najbolja moguća koja postoji. Bio je u stanju da u jednom momentu da drži i dva igrača. Mi kad smo igrali u Vojvodini, ja sam dobio zadatak od Ljupka Petrovića da čuvam igrača, da čuvam levog beka koji je se ubacivao stalno. Ja sam išao za njim, ja nisam mogao da uradim ništa u napadu. Jednostavno je bilo nemoguće jer me ubije me jednostavno i nemam koncentraciju, samo razmišljam o njemu da mi ne pobogne. Znaš kakav je Ljupko bio, ne daj Bože da ako pobegne jedan i centrira, gotovo, ispraćiš se s tima. Tako da i onda ja kažem Jokanu, daj malo, molim te, pomozi malo. Rekao, ajde, kaže on meni, vidi, kaže, napravi tamo nešto, daj go, neki, ajde, napravi nešto, kaže, tu jedno desetak, 15 minuta, kaže, držat ću ga ja, opusti se, znaš. Tako da smo odlično sarađivali i Jokan je jedna fenomenalna osoba i jedan momak koji je zaslužio da, bar kod mene, da bude bez dileme u top 11. U top 11. Jel se i kod Osima i Tumbe iskakalo kroz prozor kao kod Ljupka ili? A to nam nije padalo na pamet kod Osima. To nije smelo da se desi. To može napraviš jednu grešku i više ne. Bio strog? Pa nije on bio strog. Mislim, kako bi ja sad to rekao? To je on sve. I kad je bio strog i kad te i kad te je nešto grdio te kršalu. Znaš, ali da dobro shvatiš i da dobro zapamtiš šta je rekao. Recimo, on je posle svake utakmice koju bi mi loše odigrali, doneo DVD, kasetu, i onda on stavi tu kasetu i premotava i kaže meni u jednom momentu, kaže, zaustavi i kaže, Ljubo, desi ovo. Ja nešto zalutao po desnoj strani, nemam pojma, mislim, znaš, vidiš da nema veze s mozgom, razumeš, pozicija, ono, i onda ja gledam, on kaže, pa Ljubo, jel treba da ja, ne, ništa, šefe, izvinjavam se, nikad se više neće ponoviti. Znaš, i to mi se više nikad nije desilo u životu. Znaš, kad ti on to tako saopšti, pokaže ti, i tako da ti to više ne pada na pamet da se to desi. Znaš, tačno moraš da znaš gde se nalaziš. Bilo je dovoljno da te pogleda onako ispod oka, ono njegovo, ne znam, gleda levo, a gledate ovako i drama. Jeste. Ispričaj nam onu čuvenu priču o tri žuta automobila u Humskoj. Gledao sam neki magazin automobilima. Tada, u to vreme, to je bila 92. godina. I vidio sam neki automobil, tad sam ga prvi put video, piše Corrado, G60, ja sam se malo raspitao šta je, ono jako mi se dopao. I kontaktirao sam Stevu Popova, pilota našeg, koji je putovao po svim zemljama, i pitao sam ga da li on ima neku varijantu, pošto su ti automobili tada bili jeftiniji u Americi nego u Evropi, dosta jeftiniji su bili. I on je rekao, da, kaže, nikakav problem, imaju prijatelje. Rekao, da li bi nam mogao da kupimo auto? I onda sam pokazao taj automobil i Slaviši i Budi Vuječiću. Oni su njima se dopao i ja sam poručio tada tri žuta automobila. On je nama to sve završio, stigla tri žuta Corrada u Beograd, i to je bila tada u to vreme jedna velika atrakcija. Pošto smo se mi i družili, znaš, ono, kao dolazio, dođe jedan, znaš, onda ovi iz kafića gledaju kao i jedan. Pa onda dođe drugi, oni kao jedan, znaš, ponovo. Onda dođe treći, ono, znaš. I onda viš, cijela bašta očekuje četvrti, znaš, to četvrtog nema. Znaš, kao, stići će i četvrti. Partizan potpisao sponzorski ugovor. Da, Partizan potpisao sponzorski ugovor, da, sa Volkswagenom. Da. Da, tako da je to bio jedan lep period. Su trošili puno? Da. A ne, ovo se setim. Trošili, nisu, pred 30 godina.
A da su bila atrakcija. Da, bile su atrakcija, to jeste, to je stvarno istina, da. I onda je došlo vreme da se ide u inostranstvo. Šta bi dao da si u tom trenutku mogao da imaš nekog menadžera poput Ljube Vorkapića, koji pozove Bambija Tošića i pita ga za koga navijaš, on kaže za Manchester United, a ovaj ga pita, a hoćeš da igraš u Manchester United? On kaže, hoću. Kaže, ideš sutra na... Jesi to Zoran pričao? Ne, nego sam čuo za priču. A Zoran ti priča s tobom? Da, samo što to ja, to sam ja imao najmanju ulogu što se tiče tog Manchester Uniteda i tako dalje. Ja sam imao ulogu, eto tu, samo zato što sam u tom momentu bio agent Zorana Tošića, a to je završio sve Budavečić. To je jedna priča koja je onako... Budimir je bio scout Manchestera, gde su Ferguson i David Gill njega mnogo cenili i u tom momentu je trebao u Manchester da dođe Silva iz Valencije, koji je u tom momentu koštao 35 miliona. I Buda je rekao Fergusonu da su Zoran Tošić i Silva potpuno isti igrači, da ovaj košta 7, a da košta Silva 35. Tako da on smatra da je bolje da se dovede Zoran Tošić i Ferguson je njega poslušao i doveo Zorana u Manchester United. To je ta priča što se tiče odlaska Zoranovog u... Jasno. I to je sve završio Budavečić, niko od nas nije imao tu nikakvu... I to je onda bilo u paketu sa Ljajićem, da, ali... Tako je, u paketu sa Ljajićem. Tako da to od nas, agenata i menadžera, da neko tu priča nešto da je bilo ovako, ne, to je sve završio Budavečić. Ne, pitanje je bilo potpuno drugačije formulisano. Da li si volio u tom trenutku kad si odlazio iz Jugoslovenske lige da imaš nekog sposobnog menadžera koji će ti naći možda bolji klub od Herkulesa? Pa vidi, jednu stvar, nismo razmišljali u tom momentu iz tog razloga, zato što toga nije bilo. Znaš, nismo mi, nisu tu, što ja znam, ja sam tad čuo za dva menadžera, jedan se zvao Naletelić, a drugi je bio Tarzan. Iz Beograda, ne znam, znaš Tarzana iz Beograda? Kako se preziva? Tarzan, ja znam kad nas je zvao da priča s nama, kao da ima neke klubove i onda smo otišli Krčmarević, Jokanović i ja kod njega u stan. I onda smo mi ušli i kaže on nemoj da se izuvate, kao ulazimo kod njega u stan i on kaže nemoj da se izuvate. I kao ono dobro, i kao ali sačekajte malo. I sad pre ulazi kao u dnevnu sobu, on uzme tepih i rola tepih. Kao da ne bi gazili po tepih. Razumeš? I sedamo kao kako ste momci ovo ono kao kao jeste za Coca-Cola, kao mi, kao može, Coca-Cola nema. Jel može Zova? Može i onda nam donese Zova. E to je bio Tarzan. Tako da nismo mi razmišljali o nekim menadžerima i one su obično ti klubovi se javljali direktno klubovima u kojima igraš i tako su završavali transfer. Ja, Tarzan završi Herkules ili? Ne, bro, Tarzan. Herkules. Šta te veže za Herkules? Pa veže me taj čovek koji je bio trener, zvao se Kike Hernandez. I on je bio jedan divan čovek, jedan dobar tip, onako, jedan mangup, pre svega. Koji me je doveo u Herkules. A što me veže za taj klub i za taj grad, ja kad sam došao iz Beograda u Alicante, to je jedan od najlepših gradova u kojima sam ja bio u životu. More, sunce, dobri restorani, klubovi, svega. Samo nije grad za fudbal. Nije grad za fudbal, stadion je 45.000, veliki, ogroman stadion i pravljen za svetsko prvenstvo, ali nije to fudbal. Ne vole toliko, nisu... Pa bude tu i publike i tako dalje, ali to je više grad, nako, turistički grad, za prod, za hedonizam, tačno. Tako da, mi smo i trenirali nekad na nekih 42, 3 do 45 stepeni. Znaš, nije grad
nije fudbalski, nije fudbalski. To je sekunda bila tada, tako? To je sekunda bila, da. Ja sam tada bio u drugoj ligi. Ovaj, bio sam tu 6 mjeseci. Odigrao sam možda i najbolju sezonu u karijeri za tih 6 mjeseci. Tu čak su me proglasili za najboljeg stranca u klubu. A recimo tu je karijeru završio sa ne znam 30 i kojom godinom, tu je karijeru završio i Mario Kempes. Mm-hmm. Tako da eto, to je nešto, neko priznanje koje mi je onako baš prijalo. Ja, on je iz Valencije došao, taj Hercules, i završio karijeru. Da. E, se sjećaš sa kim si igrao u Herculesu? Treba da te... Pa sjećam se igrača, sjećam se imena, mnogo vremena je prošlo. Jeste. Tako da... Jel znaš koga ćeš na tablu? Znam, Paquito. Paquita, dobro. Paquita bi stavio iz tog razloga zato što je on ponekad igrao veznog, a ponekad je igrao špica kad je trebalo. Mm-hmm. Ali ja bi njega stavio, eto, Piši. Ja bi njega stavio... Dobro ste sarađivali. Dobro smo sarađivali. I bio je... On je onako, po meni bio vođa te ekipe i Španac koji je iz tog grada rođen u Alicanteu i koji je ostavljao stvarno srce na terenu. Mm-hmm. Piši ga. Dao si gol Barsi B. Ja sam. To je i najlepši gol koji sam dao tamo. Dao sam sa 16 metara. Golman je istrčao, izbio je loptu glavom, pošto nije smeo da hvata rukama, bio je već je izašao iz 16 metara i izbio je loptu u centri. I neko je tu loptu vratio. I ja sam stojao na 16 metara i prosledio je samo glavom iza sebe ovako. I ona je ušla u leve rašnje. Golman je malo vraćao se, golman je malo tako. I ona je ušla, mislim, onako više slučaja gol, ali za publiku vrlo efektan i lep. Vitorija Gimaraeš iz Španije u Portugal. Tu jednu sezonu, 94. na 95. ali tako? Bez dileme imamo igrača. Tu imamo igrača bez dileme. Ajde da čujem koji je. Izaković je tad bio u Gimaraeš, Pedro Barbosa. Na golu je bio Nuno Espirito Santo. Kuprešanin Dane. Aha. Dane Kuprešanin. Skoro je još jedan naš gost stavio Kuprešanina u tim. Mislim da je Husref Musemić. Oni su igrali zajedno u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. To je ta prva utakmica Bosne u istoriji njihovog nacionalnog saveza. Igrali su protiv Albanije u Tirani i Kuprešanin je bio na terenu. Aj, reci nam nešto o Danetu. Igrali smo utakmicu jednu sa Vojvodinom. Vojvodina, Sarajevo, Vojvodina u Sarajevu. Bio je sneg, pao neki sneg. Oni su to počistili. I na toj utakmici je bio Ivica Osim. I to je moja bila izlazna godina iz Vojvodine. Uh-huh. Gde ću, ja, da li ću Partizan ili u neki drugi klub. I trener je bio pokojni Jovo Kurilje. Vodili smo 2-0. Ja sam dao oba gola. I to je jedna utakmica koju sam odigrao perfektno. I to je čak možda presudilo, pošto je na Osimovom spisku bilo dosta igrača, nisam bio samo ja, nego je bilo tu dosta igrača i možda je baš na toj utakmici to presudilo da ja baš dođem na njegovo insistiranje u Partizan. Mm-hmm. I 15 minuta pre kraja Jova, da bi osigurao rezultat, on je ubacio jednog stopera i ja sam izašao iz igre. I ja sam otišao u srčionicu, pošto je bilo jako hladno. Ja sam se istuširao, ulaze ovi, pokisli svi, šta je bilo. Pa kao, izgubili smo 3-2 na kraju. Ja rekao, pa kako ste izgubili? Kaže, ubio nas neki dan, neko prešao. Dao nam dva komada, ne znam. I tako da se pogodi da sam sa Danetom Kuprešaninom igrao u Vitoriji Gimaraeš.
Da, svi kaže da je bio odličan igrač. On je perfektan tehničar, leva, desna noga. On je imao je peh jedan, imao je problem sa kolenom. Uh-huh. I onda on je imao, što bi rekao, Nenad Bijeković, mučenik. Imao 3-4 operacije. I stalno je kubrio s tam povredom, sa tim levim kolenom, i toga je dosta smutavalo. Inače, on bi napravio veliku karijeru. Ja ne znam, on je bio igrač zaista za Chelsea, za te velike klube. Uh-huh. Nuno Espirito Santo je bio među golmanima. Nuno je bio golman, ali Nuno je bio tada klinac. Jedan koji je dolazio. Uh-huh. Golman je bio, došao je iz Benfike, zvao se Neno. I to je bilo tada veliko fudbalsko ime Portugala. Mm-hmm. I onda Nuno nije mogao pored njega da brani, pošto je on je bio reprezentativac Portugala tada u to vrijeme i tako dalje, imao je godine. Mm-hmm. Ja mislim da je on sada, da je Neno i sportski direktor Gimaraš, mislim. Da, bilo je poznatih imena. Pomenuo sam Zahovića, da. Ali Nuno Espirito Santo bio veliki potencijal i to se odmah vidjelo da, mm-hmm. da on nije sporan, da će on da napravi odličnu karijeru. Onda povratak u Španiju, polusezona u Almeriji, i tu ti opet trener bio Kike Hernandez, pretpostavljam da te on i pozvao ili... On je bio trener kad sam došao, da. On me je pozvao opet, došao sam u Almeriju, to je trajalo isto nekih 6 mjeseci, jer u Almeriji mogu da ti odmah upišem. Ajde. Jel opet neko sa ovih prostora ili... Molim? Jel neko sa ovih prostora ili... Jeste. Poput Kuprešanina. Milinković. A Nikola, da. Nikola. Otac od Sergeja i Vanje. Da. Aj nešto o njemu. On je bio igrač koji je onako bio malo sporiji. Odlična tehnika, perfektna tehnika. Udarac je imao toliko snažan da ja ne vjerujem da je Siniša imao tako snažan udarac. Imao si precizniji, ali kao on nije imao. Ja sam mislio kad udari loptu da je otpadne parče ono, sa strane, znaš, ono od kože kad je čovjek udari. Jedino imao jednu manu, on je visok 191-2, isto, momčina jedna, glavo nije znao ništa. Znači kad skoči, zažmiri, nema pojma, ona njega udara i onda tako gdje ode. Eto, to je jedina mana koju je on imao. Kad dolazimo mi, igramo neku utakmicu u Barceloni i njemu kao trener kaže, znaš, ti ćeš na prvu stativu tu kad ti dođe, kao ti to možeš, a došao novi trener mjesto Kikea. Znaš, kaže, šefe, nemojte mene 16 metara, aj mene sa strane, ne ja glavom, kaže, pa ja ne pogodim ništa, gol možda bude 18 metara, kaže, ja glavom, to ne mogu da ga pogodim, kaže. Tako da, to je bilo jedno predivno druženje i jedan kvalitetan čovjek i on je bio tada i najbolji igrač u Almeriji. Mm-hmm. I tako da, eto, on je. Otprilike Sergej se rodio tako u tom periodu kad ste bili u Almeriji? Da. Sergej je bio mali tada. Sergej je bio onako dete jedno, ja kad ga podignem, ja kažem, ljudi, s čim ga vi to hranite, jer on jede olovo. Znači, on je bio nemiran, plava kosa, kuštrava, zatrči se na onaj mol. I to nema to kod njega straha. On je uopšte, ja nikad nisam vidio dete da nema straha uopšte. On je zaletio se direktno, on se bacao u vodu, nema to veze što je to 2 metra, što dete ne zna pliva, on je bio mali, ja ne znam koliko je imao 2 godine. Da, ozbiljan problem. Znači, morali smo svi da gledamo, da pazimo šta će Sergej da uradi. Čuješ sa Nikolom danas? Čujem se, da. Nikola je tu, malo boravi u Austriji. Da, ali se čujem.
mi se i družimo i svaki put on kad dođe ili kad ja odem u Beč, mi se vidimo obavezno. Koga ćemo iz Slavije i Sofije? Tamo si bio 98-99. Slavija, Sofija. Imaš već? A, imamo. Vuk Rašević. Bilo je stranaca tada, da, dosta. Da, bilo je. Bili smo, bio je Vuk Rašović, ja, bio je jedan momak iz Napretka, mogu se ti ime najviše, kako se zove, na MMM. On je bio, tada je bio još neki stranac, nije bio niko više, mi smo nastrojice. Neka priča za Vuka tamo iz tih bugarskih dana. Pa, Vuk i ja smo se ekstra družili, nama je bilo super, mi smo se ekstra proveli tamo. Vuk, onako, kako bi te rekao, Vuk, znaš, kad je dobar fazon i Vuk kad počne da se smeje, ona smeje celu slučionicu, znaš. Ima onako zarazan smeh, razumeš, simpatičan, jedan momak, divan čovek, odličan fudbaler, brz, znači on kad stane pored čovjeka, taj ne može da se naigra fudbala. Tako da smo se ekstra družili i tu je bila jedna ekipa koja onako, znaš, bio je Nasko Sirakov trener i recimo danas pada kiša. I on izađe kao i kaže valid drž, to znači kao pada kiša, kao nema trenirovka, kao banket. I to se dešavalo svaki treći dan. Nije volio kišu. Da, nije volio kišu. Kaže, čim kada je kiša? Kaže, kao pada kiša. Kao banket. Žurka večeras. Da mu rekao neko da se futbol igra po kiši. Da, tako da je... Ali imaš iz Verije nekoga? Iz Verije... Bilo je Peruanaca dosta. Imam. Sve imena dugačka. Da. Stoper. Calohidis. Aha. Igrač jedan koji je bio tada stari, imao je 33 godine. Došao iz Olimpijakosa, veliko grčko ime. I koji je onako stabilna osoba, dobar igrač, izuzetno fizički jak. Nije imao neku tehniku posebnu, ali sve je to nadoknadio svojim fizikalijama, tako da eto, njega bi stavio kao najboljeg igrača iz Verije. Je li Plavi Stevanović bio sa tobom? Bio je Plavi Stevanović i bi imao Ludenović. Srđan? Nas tri stranca sam bila. E, sad bi tu mogao da ti ispričam dosta toga. Za Calohidisa ili za Plavog? Otprilike ne za Calohidisa, za nas. Za nas Srbe koji smo igrali tada u tom momentu u Veriji. Gde je bila, desila se situacija jedna, igra se utakmica prva posle priprema, prvenstvena, kući u Veri. I na sastanku smo u hotelu, probudili se, sastanak, hotel, i završava se sastanak, trener je rekao, ekipa koja igra, idemo na stadion. Kao momci, ajde, idemo, krećemo i ja da ustanem. Pokušavam da ustanem, nema šansi. Kao da mi neko zabio nož u leđa. Ju, rekao, šta mi je, evo te. Ja ovako da se okrenem, ne mogu se okrenem, ništa, ukočio sam. Ja kažem, plavi. Kaže, ajmo, kaže, idemo. Ja kažem, plavi, rekao, ne mogu da se pomerim, rekao, ukočio sam se. On mene gleda ovako, nemoj molim te, kaže sad, nemoj sad molim te. Ja kažem, majke, pa šališ se, Ljubo, nemoj, ne smeš sada. Ja kažem, alo čoveče, ne mogu da se pomerim. Podigni, oni mene podignu, ja uspem da ustanem nekako, odemo mi, pravo. Ja kažem, ljudi, ja sam se ukočio, znaš, ovako sad i teško dišem, znaš. Ja kod klubskog lekara, on meni kaže, šta je ovo ono, kaže, si držao klimu u
spazi, ono 45 napolju stepeni, kako da ne držim klima? I ono, valjda, kad sam se pomerio, otkrio sam se i mene ubila klima i ukočio se, ne mogu se pomeriti. I dolazi trener i kaže, ti foliraš. Ja kažem, ne foliram. Šta je folirao? Kaže, hoćeš da primiš injekciju, blokadu? Ja rekao, primit ću, nije nikakav problem. Legio me na stol, daje oni meni jednu injekciju, kao usto ja, kao kaže on meni, jel si okej, ovo, evo sam. Ljudi, mene, boli me. Kaže on meni, šta da radimo? Ja kažem, šta da radimo, ja ne mogu da izađem, mene ovo boli, ja nema šanse. Kaže meni trener, kaže, i dalje foliraš. Ja kažem, ljudi, ja ne foliram, stvarno, stvarno me bole leđa. Kaže on meni, primi drugu injekciju. Ja kažem, dobro, dajte mi drugu injekciju. Da i oni imaju, i tu ja, sad sam ja tu počeo da se, ono, mogu da se pomeri malo, da. I tako dalje, izuđem na teren, 15. minuta, gledam, ljudi, bre, ne, evo šanse, ne, evo primim loptu, ne mogu da, ne mogu da se okre, evo ukočen. I tu počinje haos. Haos. Sa trenerom. Haos. Ne samo ja, nego problem ima i Bimba, problem ima, mi smo tu utakmicu izgubili, problem ima i Bimba, problem ima i Stevanović, Goran Plavi. Da, oni nas hoće da otare iz kluba. Ja kažem, dobro, ne, otarajte nas, nije problem, nikako raskinut ćemo ugovore, splatite nas to što imate da nam platite. I on kao, ne, evo vam papirite, pa nećemo, naravno, ako nas ne platite, što bi išli, jel, imamo novac svoj koji treba da primimo. I počinju sudovi, tužbe, advokati. Mi smo išli onda jedno vremena, neki advokat, uzeli smo nekog advokata iz Atine da nam bude odatle, pošto Grcima ne može da reši ništa, prevaranti. Najgoriji koji sam ikad vidio u životu. Svi su prevaranti, nevjerovatno. Ne može da se osloniš ni na koga. I onda su počeli da šalju, pošto smo mi trenirali, kao sami smo trenirali, ne znam, poslali su nas da treniramo u 7 ujutru, mi kao sami treniramo i oni pošalju navijača da nas navijače vređaju dok mi treniramo. I onda smo išli na sud i uzeli smo tog advokata i taj advokat nam kaže kao vi morate da se, kao da idete u policiju i da prijavite svaki put u policiji da ste bili na treningu, da uzmete izveštaj, da napravite izveštaj, evo pa onda mi u policiju, pa to trajalo, a on je verovatno se sprdao s nama, pošto se na suđenju nije ni pojavio, izgubili smo sud, mi smo dobili pare, izmaltretirali nas i vratimo se tako nazad. Tako da mi je Grčka... Izvršili karijer. Tako da mi je Grčka u Grčku ni na more. Ti si prvi igrač u istoriji futbola koji je zbog klime završio karijer. Da, jest. Tako da mi je Grčka ostala ono u tako ružnom sećanju da jednostavno, ono, znaš, imam takvu verziju prema Grčkoj da jednostavno ne želim o tome ne razmišljam više. Imaš 7 igrača na tabli, fali 4, fale 4. Aj sad popuni taj tim sa nekim asovima sa kojima si igrao tokom karijere. Sada možeš da biraš, znači bilo koji klub. Evo je Partizan. Partizan, Vojvodina. Evo ga, Partizan. Sad sam malo to pisao. Nema veze, to ćemo posle da... Dobro. Peđa Mijatović. Eto, Peđa, da. Prozvali smo ga malo pre, ali našlo sam mesto iza njega. Da, Peđa u to vreme je prva zvezda. A šta da pričao mi o Peđi? Jeste. Nije problem, ali ajde, šta treba pričati? Nešto, daj neku anegdotu. Ajde, da kaže. Što se tiče kvaliteta, futbolski to sve... Mislim, futbolski kvaliteta ima najbolji prijam na svijetu u istoriji futbola, eto, recimo. To se kaže. Pa to je, ne, to je nevjerovatno. Čovjek prima loptu, ona pada i golman ispuca, on među 3 igrača, ona pada, on je prio petom. Mislim, van pameti. Ona se lepi, on, mislim, stvarno, mislim, šta pričati o Peđi Mijatoviću? Znaš, tako da, Peđa je jedan divan momak i koji je, ja ne znam da on od ovih momaka koji nisu ni uspjeli, tako da je kome on nije pomogao. Znaš, tako da, u futbolskim kvalitetima stvarno ne znam, perfekcija jedna koja, eto, znamo svi gde je igrao i znamo svi ko je Peđa Mijatović, tako da. Da, super, dovoljno je to za prijem i to što si pomenuo, taj gol u derbiju. Ajmo dalje. Zamisli taj derbi. Taj derbi. Pazi, Peđa nije nešto golo je dao glavom, uvijek je tu škripalo, razumiješ? A ja nisam bio nešto levak. Ja prođem po levoj strani, zavrnem levom, da go. Razumiješ, to bi bilo, da je obratno, bilo bi okej. Da sam ja skočio i dao glavom go, a onda ih izdriblo i da je centrirao. Ali vidiš, desilo se obratno, da.
Namesti se. Namesti se, da. Šta fali? Fali Špic još jedan ili ćeš Peđu malo da pomereš gore? Pa ne bi ja njega, ja bi njega ostavio po Panduru, ne znamo što, Pandurović. Goran, dobro. Zašto Pandur pre Marasa, recimo, ili... Zato što je to, zato što je on toliko bio svestran da to je jednostavno bila jedna zver na golu. To je bio čovjek koji je bio kao panter. To je bio jedan golman koji je mogao mene u Špicu da zameni. A sad kad nemamo Špica, ajde Pandur igra Špica, nikakav nije problem. Mogu igrati svaku poziciju u timu. Znaš, i on je stvarno, ja ne znam, on sada da je u nekoj ovoj konstelaciji, sad su ovi golmane i tako dalje, on bi pre svega branio nekom velikom, jednom od najvećih klubova i ne znam koliko bi koštao. Znaš, tako da on je za mene onako bez ikakve dileme golman broj jedan. Čovjek između stativa. I, hoće li to biti 3-5-2 ili šta? To će biti 3-5-2, da. 3-5-2, dobro. Poslednje ime koje ćeš upisati tu na tabli, pre trenera? Pre trenera? Pa moramo Sinišu Mihajlovića, kako ćemo ne. Evo ga, njega će malo tu da jednostavno mora da upišem. Mora da bude mesto, da. Siniša Mihajlović. Ajde sad. Samo može cela jedna emisija još dodatna o njemu. Pa mislim da je ta emisija trajala jedno 3-4 dana. Da. Kad je on u pitanju. Da. Veliki moj prijatelj, s kojim se čujem i dan danas. Čovjek koji je došao iz Borova. Karijeru počeo u Borovu, nastavio u Vojvodini. Kako je došao u Vojvodinu, svi smo mi vidjeli da on nema limita, jel? Da jednostavno ti ne znaš gde će on završiti jednog dana. Odličan fudbaler. Šta bi mogao da kažem za njega, ajde da to malo istaknemo, jer svi sve znamo o njemu, jer njemu ne, jer se uvišli pričati. Ali eto, recimo, da se podsjetimo tri gola iz Slobodnjaka na jednu utakmicu, recimo. To je ono, baš ono... U Interu? Ja mislim da je on igra sam Dorita. Da, ali ja mislim da je u Interu. Da, ja mislim da je u Interu. Lazio Sampdorija. Aha, onda Sampdorija, da. Sampdorija, ja? Sampdorija, da, Sampdorija. Lazio Sampdorija, tri gola na jednoj utakmici. Najbolji izvođač prekida slobodnih udaraca svih vremena. Ne znam. Rekorder. Ali igrač. Mimo toga veliki borac u životu, znači način na koji se izborio sa bolešću, to je najvažnije. Životne utakmice, to je zaista onako frapantno i iza priče. Jeste, eto, teško je to sada sve podneti što se njemu dešava i znaš, meni kao njegovom prijatelju, njega poznavajući, ja znam samo da njemu treba jedan promil nečega da on pobedi. Tako da on je veliki borac i on će to sve da pregura i mi ćemo se družiti još mnogo vremena. Deki Stanković nam je pričao sjajnu anegdotu da se plaše zmija i da mu je Peruci ubacio onu torbicu, neku zmiju, da je to bio stan. Ne znam to, ne znam to, pitat ću ga. Poslaću ti klip da vidiš. Da, može, odlično. Deki je to fenomenalno ispričao i čak onu njegovu reakciju Sinišinu kad je video zmiju u torbice, da je to bilo ludilo. Imaš tako neku priču o njemu iz Vojvodine možda ili? Pa eto, ispričao sam ti tu najinteresantniju priču kad je volan pustio. Aha. Jer se uplašio da je neko upalio svetlo i da nas čekaju ispred vrata spavaone. Međutim, ja se sećam kad smo i krenuli, svetlo je gorilo da... Ja me ispustio volan, on kaže, evo, čekaju nas, frka, ono, vidi svetlo gori, ja se uhvatio volan polako, čekaj čoveče. Tako da, bilo je anegdota i s njim, ali ne mogu više svega da se setim. To su već prošle ozbiljne godine. Zvezda i Partizan su bukvalno očerupali taj šampionski tim Vojvodine. Eto, Tanjga i Miha su otišli u Zvezdu, Jokan i ti u Partizan. I Buda Vujačić u Partizan. Buda Vujačić, da. Znači, samo su uzimali šta im treba. Tako je, Buda Vujačić je prvi otišao. Da.
Buda Vujetić je prvi otišao u Partizan, pa Jokan, pa ja. Ja sam poslednji došao. Ja ovaj poslednji stignem. Ali u pravom momentu. Znaš kako nas Osim zvao? Kako? Lale. Ko vas zvao? Lale, Osim. A Osim, aha. Ajde, Lale, opet sedite zajedno, nalo, aj Lale, razdvojite se malo. Logično se držite jedni drugi. Tako je, tako je. Imajući vidio celu tvoju priču, uopšte ne sumnjam koga ćeš staviti na mesto trenera. U tom i dalje. Ne, ne moraš da sumnjaš, da. Ivica Osim. Ivica Osim. Piši ga. Piši ga pa da polako svedemo račune i da vidimo kakav je to fenomenalan tim. Čuli smo Osima, da, dosta toga. Ljubo, sad smo videli da fali još jedan igrač. Ipak ih je 10 na tabli, je li tako? 10 ih imamo i moramo da stavimo Miloša Šestića. E pa dobro, onda smo svesno ostavili mesta za velikog Šaleta, koji je takođe učestvovao u našoj emisiji, sastavio idealan tim i to dobar tim. Ima tu dosta igrača Vojvodine. Ali je Šele. Šele. Nepredvidiv u igri, nepredvidiv. Fantastičan dribler. Ja sam igrao s njim u špicu, ja nikad nisam znao šta će se desiti. Hoće levo, hoće desno, hoće napred, hoće nazad, hoće mi doći lopta. Uđe među pet igrača i u jednom momentu ja ostajem sam i odjednom lopta ide baš prema mene. Onako, ti njega ne vidiš, ni njega ni loptu, ali eto je kod mene tu. Tako da si izraditi šansu. Znači sve je mogao, ima fenomenalan igrač. Hvala ti puno, bio si fenomenalan. Hvala i tebi. Sastavio si sjajan tim i družimo se i dalje. Nadamo se da će ti se obistiniti prognoze za Katar, jer ćemo tamo napraviti istorijski rezultat. Ja se nadam da stvarno bude istorijski rezultat i Pixiju želim i našoj reprezentaciji mnogo sreće. A i vama, i jako mi je drago što ste došli u Novi Sad i napravili smo jedno prelepo druženje. Hvala puno. Hvala i tebi. To je bio Ljubo Vorkapić u novoj epizodi emisije Mojih Top 11. Veliki pozdrav iz Novog Sada od ekipe koja je realizovala emisiju, a koju su i ovoga puta činili snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijetno.